Postoji legenda da je dogovor sa frizerom bio lagan. Ajde, dobra moja, sjedi, jedva sam te ubačila, znači, haos mi je od jutro. Sve isto, samo mi šiške ne diraj. Vidjeli Đoković dobio, vidjeli mu Jelenu na tribini. Što je ono na što liči, nije mogla ko frizera proći. Moj mi samo šiške se kače. Kako mene dolazilo, sjećaš se, vraćali su tu pa su bili poslije gore u Vodenicu na ribu. Što je ono, kakva ono, gospođa. Čuvaj mi šiške, molim. Težak li mi je dan, danas cijel dan od jutro. Znaš što je to, kako se probudila, glava me ne prestaje. Mene su šiške zaštitni znak, znaš? A majka mi u bolnicu, nisi rekla šećere skočio. Draga me zva, ne može poći za nju, ja reko poću ja tu do na posao krenem, auto mi sugasi na semafore. Sreća ona iđe na Suzana. Radila se prošle nedelje promjeno, veli 2 zelena, 3 plava, što je ovo gledala, veli na Instagram sinoć. Ovo ti je top, samo još malo šiške da ti. A što mi napravi od šišaka? Pa što ne rečeš, dobra moja, što je s tobom ja da ne bilo reči, da domaće smo. 6 puta ja sam ti rekao da mi šiške ne diraš. Ajde, porašće ti to. Ček da vidim. Kako ti stoji. Pa što ti dobio, tebe se čelo otvorilo cijelo sad. Prelijepa si. DRS, depilirana radio stanica.